i kasnije. U nedelju u Domu Narodne skupštine Srbije biće proglašeni najbolji sportisti po izboru Olimpijskog komiteta Srbije. Nećemo napred da otkrivamo ko su najbolji, ali hoćemo da govorimo o olimpijskoj godini koju polako prolazi. Sa nama je Božidar Maljković, predsednik Olimpijskog komiteta Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našao. Srbija u Tokiju imala najmanje sportista, 87, osvojila je najviše medalja, 9. Govorimo o periodu od kako se razdvojila od Crne Gore. I želimo da podsjetimo, evo i na kraju godine, na uspehe naših olimpijaca. Zlatne medalje su osvojili Milica Mandić, Jovana Preković i vaterpolisti. Srebrni je bio Damir Mikeca, bronze su osvojili basketaši od Bojkašice, zatim tekvondiskinja Tijena Bogdanović, strelac Milenko Sebić i rvač Zurab Datunašvili. Šta govori ova činjenica? Da je bilo manje sportista, da je osvojeno čak 9 medalja. Imali smo jednu komplikovanu godinu i komplikovanu s aspekta kvalifikacija. Tako da neki od naših sportista koji su se kvalifikovali, ta kvalifikacija je bila suspendovana, morali su opet da se takmiče i tako dalje. Moj stav je, a to želim i da predložim predsedniku Olimpijskog komiteta Bahu, dve stvari, dve tačke bi stavio fokus. Jedna je da i četvrto mesto, zbog ogromne konkurencije i kvaliteta, treba premirati. Znači, medalje treba da primi i četvrti. Mi smo u Tokiju imali 10 sportista u top 4. Dakle, po meni to je jedna sušta realnost da se tako postupi. I druga je da premiramo i da na postelje izlaze i treneri. Vrlo često i najzaslužniji za velike rezultate, što nije slučaj. Tako da se dešavalo u prošlosti da igrači sami skupljaju novac i prave zlatnu medalju da bi njihov omiljeni lik, trener, dobio priznanje koje su oni sami. Same godine i rezultata mi smo prezadovoljni. Zato što kada odete na olimpijadu, ja sam... Meni je ovo prva olimpijada, nikad nisam bio. Bio sam na 7-8 Final Four-ova u životu, gubio i dobio. Ali olimpijada je specifična jer je to jedna vrsta, kako bih rekao, državnog ispita. Najpre pred svojim najmilijim, pred svojim porodicama, a onda i šire društvene zajednice. Morate da opravdate sredstva koje je država u ovoj teškoj situaciji uložila u vas. I ja sam presretan što smo mi to uspeli da uradimo i taj fakat da smo imali u top 4 još 10 sportista nam daje pravo da verujemo da će u Parizu biti bolje. Govorit ćemo i o Parizu, naravno i o očekivanjima, ali da kažemo koliko je za takve rezultate važna kategorizacija koju je Olimpijski komitet uveo pre 9 godina. Šta ona donosi vrhunskim sportistima? Ona donosi jednu sigurnost i prepoznavanje. Mi to ne dajemo po imenu, nego dajemo na osnovu dobrih rezultata. Kad se naprave ti dobri rezultati, sportista mlad ulazi u tu našu grupu favorizovanih sportista. Mi plaćamo njihove stipendije, radimo na poboljšavanju njihovog trenažnog procesa, uzimamo najbolje trenere, kontrolišemo taj rad i zato je to dobro. Mi imamo sada isto jednu situaciju sa malom Adrijanom Vilagoš, moram da je istaknem. Mama joj je odlična žena i trener. Nadam se da se neće pokvariti i obraziti. Siguran sam u to. Koja je po meni buduća velika šampionka u bacanju koplja. Ja sam lično bio tamo sa Đorđem Višackim, Žarkom Zečevićem i ona sada dobija u saradnju s Atletskim savezom, gospodinom Jevrosimovićem i Brankovićem, dete dobija slačionicu, svoju, da tako kažem, kuću gde može i da uči, jer je odličan đak i gle čuda i najbolja rukometašica u Iđošu. Tako da njeni rezultati su sada već fascinantni. Hoćemo da uradimo sve ono što njoj treba i tako postupamo i sa drugim sportistima. Ćerka od našeg šampiona Topića je isto izvanredna, ide ka tom, da tako kažem, normi. Tako je, normi koja je potrebna da
da pomažem. Dakle, mi tražimo bisere i najbolje sportiste u svim sportskim disciplinama i pomažemo, baš brinemo o njima. Ja sam rekao da kad sam došao da radim, da svetla u Olimpijskom komitetu se neće gasiti. Imamo ekipu od 20 ljudi koja radi vrlo seriozno svoj posao. Da ne zaboravimo, Novaka Đokovića, iako nije među nosiocima medalja u Tokiju, zaista je divno što je učestvovao, što je i pored svih obaveza bio u Tokiju, bio u olimpijskom selu sa svojim kolegama, sa sportistima. Kako vi gledate i na njegove uspehe, ali i na taj uticaj, koliko je važno da u timu imamo najboljeg tenisera sveta? Novak je jedan fenomen. Globalni mega fenomen, za mene najbolji sportista sveta svih vremena. Ne samo za mene. Ja imam tesne veze svakodnevne sa Francuzima, Špancima i ostalim mojim kolegama i kad se nađemo, uopšte dileme nema. Svi mu odaju priznanje i stavljaju ga na to mesto. Činjenica da je došao u Tokiju iscrpljen i izložio se japanskom suncu, a mi smo drugi dobijali rane po koži gledajući ga, na praznim tribinama, sve govori o njemu. O njegovom patriotizmu, meni je Srđan, njegov otac, poslao tu prepisku koju ja nisam teo, naravno, da publikujem. Kasnije je Srđan dao vašim kolegama to vide. To je čovek koji, što se kaže, ima i periskop i ehosonder. Zna gde je. On je toliko napredovao da je sam sebi određuje programe i stvari. I naravno, kada dođe olimpijsko selo, to je bio praznik, razgovarao s mladim ljudima, delio im savete na osnovu svog iskustva. To je jedno čovjek nacionalno blago ove zemlje. Da, i hvala. Nole tu svakako obećava da će učestvovati na olimpijskim igrama u Parizu, koji su već za 2,5 godine. Kako su vaše očekivanja? Ima li neki predviđanja? Može li već da se govori o tome? Koliko učesnika, koliko medalja, koliko finala? Nole se dugo pati od uzme Roland Garros. Ja sam jednom bio gost njegov na Roland Garrosu, koji je izgubio, eto, tako se desi, i on je čovek, kao i svi ostali. Jel, samo genijalan igrač protiv Italijana, ne znam mu ime, Cincinnato ili tako nekako. Tako da, kad je to izgubio, meni je teško palo, jer sam bio pristan. Pa sam razmišljao da ja nosim neki maler. Pa smo njegov stric, Goran i ja, popili jedno 6 litara rozea da se utešimo tu noć. Siguran sam u tvrdnji da će olimpijada u Parizu biti veličanstvena, zato što jako dobro poznajem taj grad i radio sam tamo i vezan sam za Pariz. Recimo, defile svečani će biti na Seni. Dakle, možete da zamislite na brodovima defile ekipa, majstori su svetla, tu je Eiffelov toranj, Triumfalna kapija, svi muzeji i tako dalje. Mislim da možemo da budemo optimisti, ali ja u principu nikad nisam voleo uzet ćemo toliko medalje. To su neka polulaička nagađanja koja ne priliče ozbiljnim ljudima. Ja sam uvek rekao, i kad su pošli naši olimpijci, daj najviše što možeš toga dana i mirno spavaj. Kraj godine treba da sumiramo, naravno, i lepe, ali možda ružne, ajde kažemo, manje lepe stvari. Pred Tokio bilo je razočarenja. Jel možete onako na prvu loptu možda da prokomentarišete, jesu li to košarkaši koje smo se uzdali, ipak nisu uspeli da se plasiraju? Pa zato je broj sportista i pao sa 103, koliko smo imali u Riju, na 87. Da se košarka kvalifikovala, bilo bi to drugačije. Otprilike bi broj bio tu negde, izbalansiran. Ali mi smo sa manjim brojem učesnika uzeli više medalja. Tako da je to po meni fantastičan rezultat. Moram da se zahvalim državi na razumevanju, posebno predsjedniku, koji je na svaki naš zahtev
ispunjavao, primao sportiste, razgovarao, ali ne pro forme, nego je sedeo i po par sati sa nama, duboko ulazeći u suštinske probleme i rešavajući. Tako da svi mi, evo juče i Piksi, ja danas moram da kažem da isključivo, zahvaljujući njemu i vladi, smo imali uslove bez jedne stvari luksuza, ali taman optimalno onoliko koliko treba. Nadam se da će u Parizu, siguran sam, biti tako. Pre Pariza, 2024. godine, ono što nas očekuje za nešto manje od dva i po meseca, a jesu zimske olimpijske igre koje se održavaju u Kini. Znamo da je došlo do bojkota zapadnog sveta, takozvani diplomatski bojkot. Koliko je to loše za sport i kako biste uopšte prokomentarisali sve što se deša? Po meni, to je velika greška tih zemalja, anglosaksonskih uglavnom, jer oni horski nastupaju, jel, grupno. Ako Amerika bojkotuje, odmah iza nje idu ostale. Australija, Engleska i tako dalje. Kodeks Moka govori o tome, da bi ga pojednostavio na lep srpski jezik, imate s jedne strane borilište, tatami, košarkaški teren, rukometni, odbojkaški, vaterpolo, a s druge strane imate politiku. Ne može nijedan sportista da učestvuje u političkim propagandama bilo kakve vrste. Niti ti političari mogu da utiču na sportiste. To je veličina Moka i Olimpijskog komiteta. Dakle, Tomas Bach zove Putina, gospodina predsjednika, koga puno uvažavamo svi mi, i kaže mu da su imali doping, tako dalje, on kao pametan čovjek to prizna, i oni odu u Pjongčang gde sam bio, jel? Bez uniforme, bez prave na himnu i tako dalje. I isto tako, ne znam, Sarkozija do nekog mešanja politike u sportu. To su dve potpuno odvojene stvari i tako treba da bude. I ja ću se zalagati dok god sam na ovom mestu da se politika potpuno odvoji od sporta. I moram reći jednu stvar. Nisam bio simpatizer nekih režima u Srbiji, ali moram reći istinu. Da nikad, i ti što ih nisam voleo, imao sam onako odijum prema toj politici, nikad nisu koristili sportiste u političke svrhe. I to ne rade ni danas. Srbija i zimski sportovi, da li u budućnosti možemo da očekamo više rezultata, koliko će biti naših reprezentativaca u Kini? Pa negde 4-5. Mislim da je maksimum 5. Ajde, budemo pošteni pred narodom, idemo tamo bez nekih velikih ambicija. Takvo je prosto stanje u našem skijanju. U samom Savezu imamo jednu konfuziju koju treba da rešimo. Isto tako. I da polako dižemo taj sport, želja ima. Skijanje je jedan veličanstven sport. Tako da nemamo neke velike ambicije, ali se radujemo. Na primjer, što se fudbal vratio. Ja sam juče bio na, rekao bih, onako jednoj rafiniranoj promociji Piksija Stojkovića i Tadića i ove devojke Čanković. Tako je. Fudbal nam se vratio, a fudbal je sport broj jedan, hteli mi to da priznamo ili ne. Pratimo i sljedeće godine, navijamo. Naravno, hvala vam mnogo na izdvojeno vremenu. Mi naravno da podsjetimo još jednom za kraj i da pozovemo naše gledalce da dodelu priznanja najboljim. Olimpijskog komiteta Srbije mogu da prate i direktno na programima RTS. Gospodin Božidar Maljković je bio ovoga jutra sa nama.